Pa dobro, mi svakodnevno sarađujemo sa školama, ne samo školska uprava Niš, nego sve školske uprave u zemlji rade proveru i sarađuju sa nastavnicima i direktorima škola kad je u pitanju učenje na daljinu i sve ono što se primenjuje i način na koji su se snašli nastavnici, direktori škola, roditelji učenike koji nisu imali podjednake mogućnosti kao i najveći broj učenika u zemlji, da sa svojih kućnih personalnih računara budu u kontaktu sa svojim nastavnicima i svih predmeta. Znate da su prvo počele osnovne škole, a zatim su se naredne nedelje priključile i srednje škole, tako da već više nedelja radimo na ovaj način. I mogu da vam se pohvalim nešto da su mi iz Ministarstva prosvete prosledili nekoliko pisama, to jest jedno pismo je vrlo interesantno. Majka iz jedne velike osnovne škole je pohvalila i školu i predmetnog nastavnika, to jest učitelja, i nije ni znala koliko se trude nastavnici, šta sve rade i na koji način rade i koja znanja stiču njihova deca u stvari u školi. Naravno da je mnogo lakše kad ste vi u učionici sa svojim učenicima nego ovako, ali eto, zlu ne trebalo, dobro je da znamo i ovakav način i vidite da nije bauk, da svi mogu da rade apsolutno i stari i mladi bez razlike, da rade sa svojih personalnih računara i da vode svoje odeljenje, da deca stiču znanja i da mogu da razmenjuju i nauče. Ovde, mislim, nastavnici tačno mogu da vide aktivnost svakog deteta, da vide da li je dete aktivno, da li stiče znanja, do koje to mere, još ako je više godina sa njima, on tačno zna otprilike šta su oni savladali, šta nisu, i imaju tu mogućnost da se konsultuju i takve stvari ispravljaju u hodu.